Omiljena stvar u mome životu ne košta ništa u novcu. Stvarno je jasno da je najvredniji resurs koji svako od nas poseduje u stvari vreme. Ovo je priča o momcima iz Apatina koji svoje vreme umeju da poklone drugima. Oni su dostavljači, ali ne bilo kakvi. Lekovi i potrepštine iz apoteke svojim sugrađanima na adresu donose besplatno. Ako nas zovu trudnice, ako nas zovu neopečene majke, recimo, sve što je, generalno sve što je iz apoteke i predstavlja neku vrstu leka, mi ne naplaćujemo. Reakcije su odlične u smislu da je apsolutno vredovo to da radimo, zato što vidimo da ljudima to mnogo znači, jer Apatin je mali grad iz kog mladi ljudi odlaze, znači ostaje pretežno starije stanovništvo i mnogi ljudi su zaista sami. I nemoćni su i nema ko da im pomogne, niti da im donese lek. Tako da sve češće nailazimo na ljude koji ne mogu da veruju uopšte da mi postojimo i da to radimo i zahvaljuju nam se zbog toga, eto, a postojimo već 4 godine. Tako da zaista su reakcije fenomenalne i onako puno nam je srce zato što znamo da smo doneli pravu odluku kada smo odlučili da ne naplaćujemo dostavu lekova. Nikola se nakon studija u Novom Sadu vratio u rodni Apatin i tamo počeo da radi kao dostavljač. S obzirom na to da fizička aktivnost, trčanje i vežbanje odavno povezuje Nikolu i Zorana, zajedno su odlučili da spoje ta dva posla i naprave lokalnu kurirsku službu koja dostavlja sve i svašta. I kada smo se odlučili, konkretno krećemo u tu priču, to će biti po trčko, jel? Razmišljali smo šta da uradimo, a da to bude društveno korisno. Shvatili smo da u Apatinu ima jako puno starih ljudi, da ima jako puno penzionera koji ne izlaze iz kuće, a svakodnevno koriste lekove, koriste tu neku medicinsku terapiju i odlučili smo da im omogućimo da mogu da dobiju besplatno lekove na kućnu adresu s naše strane, jel, da im u tom smislu olakšamo život svakodnevno. Jel. Mi smo odlučili da uradimo nešto za sebe, kao što je Nikola rekao, da pokušamo da ostanemo u malom gradu i stvorimo sebi posao. I kada smo doneli odluku šta bi to bilo, razmišljali smo na koji način taj naš posao koji smo mi izabrali može da doprinese zajednici. I eto, bukvalno od prvog dana, tačnije i pre prvog dana, mi smo već znali da krećemo u priču dostave, ali da će dostava lekova biti besplatna i dok god mi postojimo, tako će da ostane. Mi ovaj posao radimo od juna 2016. godine i došli smo do neke tačke da je to nešto što nam donosi novac, što nam dozvoljava da ostanemo ovde u ovom gradu, da ne razmišljamo o nekom odlasku dalje. I želimo tu da ostanemo, želimo to da radimo i dalje. A što se tiče generalno ove opcije nošenja lekova na kućnu adresu, i to je nešto što se događa gotovo svakodnevno. Svaki dan su na raspolaganju građanima od 9 do 23 časa, sem što nedeljom rade prepodne. Obično vikendom bude više zahteva za dostavu, ali kažu da posla imaju svakodnevno, kao i stalne mušterije. Različiti ljudi koriste naše usluge, od starih ljudi, nemoćnih koje smo spomenuli, do mladih ljudi koji su zauzeti, zaposleni, neki su i lenji, pa im se ne ide u prodavnicu, ali zaista svi uzrasti koriste našu vrstu usluge. Mi smo neko ko je to prvi krenuo i generalno Apatin je dosta mali grad, dosta mala sredina, da bi bilo prostora za još nekog da to obavlja. Koliko mi znamo, niko to nije pre nas pokušavao, niti trenutno to bilo ko pored nas radi. Bukvalno radimo sve. Znači, radimo nabavku iz prodavnica, radimo sa pravnim licima, sa knjigovodstvenim agencijama, sa hamburgerijama lokalnim, predaja dokumenata u poštu, plaćanje računa. Zaista, sve što vam padne na pamet, mi to radimo. Tuđe noge. Tuđe noge, da. Zadovoljni su, kažu, time kako posao raste, koliko ljudi koristi njihove usluge i što mogu od svog posla da prežive u svom gradu. Zadovoljni smo, naravno, pre svega zbog te humane strane, zato što zaista postoje mnogo važnije stvari od novca i to je nešto što nas pokreće, što nas ispunjava kad znamo da smo tu za druge i da možemo da im olakšamo život na bilo koji način, a da uz to i mi radimo posao koji nama donosi, da kažem, neki novac i od kog možemo da živimo i da ostanemo u svom gradu, ne mogu da kažem da nismo zadovoljni.
Pa ono što smo se Zoran i ja složili od starta jeste da će ova opcija donošenja lekova iz apoteke uvek biti besplatna. Dobra dela ne smeju da prođu nezapaženo. Javite se i predstavite svog heroja. Podelite sa nama dobro u ljudima.